Ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Sa mnom je... Doleviti i Batman. Pa Đole, šta radimo? Radimo revanža, tako? Da? Koji ćeš da budeš? Spider? Ne. Skeleton? Možda. Pillager? Ne. Creeper, ne znam zašto je ovo velikim slovom. Enderman? Ali nema ga tamo. I Witch. Witch je zabranjeno pošto je... Ja mislim OP, ali dobro. Ej, biraj. Pusti me. Biraj. Ja ću da budem Pillager. I'm skeleton. A zašto sam znao? I'm another and with bow. X. Zašto si postavio ovo? Ko bre? Ovo. Uvežbavam se na ovaj joystick, ne znam šta je šta, tako da... Pobedite te. I'm parkour master of disaster. A, pogledaj. 3-4 bloka razmaka. Lagano. I igram na joysticku. Ajde, može, ajde. Može. Sad kad imam joystick sve je bolje. Sad ko je Pro Master, a? Ne, 2 srca. Imamo 3 života. Odlično. Sam ekip. Nisam. To, dobro što se hilamo. Dođi abiotiku. Ne! Jedno srce, ti? 2. Da! Ajde, dođi na arenu, ako ćeš opet skeleton da budeš. Mogu da uzmem nekog drugog? Možeš. Dobro, i hoću. Ovo bre, šta mi? Kog ćeš? Creeper. A koja ti je fora jebote s Creeperom? Da te TNT-a. Da sam neće da otvori čest. Ne znam. Ajde, nemoj bre Creepera bre. Evo ga, izbagalo se. Pa je ovo isto ne. Ajde, dođi u arenu. Ako smiješ. Još ne bi znao. Zato što sam mnogo bolji. Ti se samo varaš ovdje. Ako pokupim svoj bow nazad, mogu da ga koristim? Ne. Ja sam pro. Ne. Imaš još jedan život. Đole, šta je sad bio, a? Stiže ti vič. Instant health, slowness, invisibility, instant health, instant damage i vider. Da, pre opet. Pre. A gdje si evo ti? Ja sam ne vidio. A gdje si? What the fuck? Molim? Viderovan si. Jel mi vidiš nik? Ne. Sad ću da budem Enderman. Ne, sad ćeš se prvaš, ja imam samo jedan pušten. A nije fair, evo te ovaj zombi me bije. Ili ga i hili se. Invisibility mi traje još samo 3 minuta. Dolazi na fight. Čekaj, moraš tu arenu da budeš. Dolazim dole.
1-1 život. A, Creeper! Ljudi, traju 2 minuta. Creeper je eksplodirao. Evo te. Uspeću. Jebote šta ja pokušavam, ono, pojma nemam. A! Nije fair, nije fair, nije fair, nije fair. Hiloj se kad... Da imam nešto da si healam. Healao bi se da imam. Ja imam jedan potion. Dođe do mene, bacit ću ga. Imamo 3 sekunde da se razdvojimo. Ne. Nego? A gledaj ga, mali parkuraš. Ovo se ne važi, jebote, ovo se ne važi. A? Kažem, ovo tu se ne važi. Evo, malo pomoć. Ovo tu se ne važi, jebote. Sad ću ja njega da ubijem. A, ne, Creeper ima oslobodi ove tu majmune. Sam našao ja po mraku od igrame. Eksplodiraj, briga me. Bam, bam, bam. E sad ću ja Spider da budem. Sad ću više... Šta? Ma ništa, ne, ništa, Đole, ništa. Spideru. Spiderski! Kako mrak da sam ja ne vidio sam? Zato što ti... A, kuku. Ne, ljudi moji. Ovo tu se ne važi. Jebote, aj uključi dan, molim te. Čekaj. Ja nisam operator. Jebem ti, Creepera, ups. Opet si umro. Opet! Gdje si ti? Gdje se nalaziš? Da, nigde, ja bežim. All day. Šta god ide. Požuri, imam još 3 sekunde. Bo briga me. Jebote, gledaj slajmove, gledaj. E, to je to, sad ne mogu. Ja ću sad da budem Spider. Dobro, meni invisibility ističe. A gledaj, jebote, nije fair. Free potion of poison. Ne, invisibility nije mesto. Ne. A da mi pogodiš, imam još jedan potion of instant health. Uzmemo i sebe. 2 srca. Odlično. Vidite, gdje si sad? Nigde. Nije fair! Zašto nije fair? Nisi fair, pero. Ej! A sad prođi. A nisi fair! Pa to ima Spider, jebote. Trebao sam ja da budem Spider. To 50 zemlje. Šta će sad? Baš se pitam šta će. A nemaš ništa na daljinu. Nema, zato imam paučinu. Pak. Nemaš ti to životno u zemlji. Revanš prihvaćen, ljudi moji, vidimo se, sutra ima da izbacim, sad ima da snimimo, ali sutra ima da izbacim
finalnu, ali ja kako sam te, dobre Đole, po prvi put da te pobedim. Ljudi, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, ako jeste, bacite taj bacite taj subscribe i lupite to zvonce, kako ne bi I se like i share. Tačno tako. Samo malo. Znači sad idemo na Đoletovu arenu i ima da snimim, a sutra ima da izbacim taj finalnu epizod. Pozdrav!